Šarmin. Znaš šta? Ne. Hvala svima. Dobar. Hvala svima što su me naveli. Čekaj. Sina Šarmin mora da izvede džar posle. Ovom prilikom stvarno želim da pozdravim par ljudi sa spolja. Sa spolja. Danas mi nešto ne ide, izvodim džakove i svašta nešto. Želim da pozdravim Duksu, Milana i Uroša. I ako mogu stvarno da pošalju i Džona, da. Uzela sam već. Da mi, ne, ja bi ovako, ovo mi je slađe. I samo da mi pošalju... Drvenu, i ako mogu da pošaljem čestitku za Milicin rođendan, čisto vidim kako je Zvole, jer se baš brinem. Zvole, to je druga liga, hvala ti. Zvole. Zvole je moj mačak. Mogu da je pošalju u DHL. Moj mačak. Nisam znao da imaju pisma za mačke, to nisam imao pojma. Kao što je iz polja, tako da sam pokušavam i unutra da unesem... Kako pišu mačke, nogama, jel? Da. Lepom. Mić. Pokušavam stvarno svima da ulepšam dan, jer ima dosta negativne energije. Kaže Janjuš da su mu napolju ulepšali dan i noć. Eto. Ako se trudiš, ko napolju druže na njepace, ga ovde može. Samo nemamo terasu, moramo da instaliramo terasu. Hvala Miljane. Instalation. Maja, nisi dobro. Tri najdružoljubljive osobe bih navela. Mazi čovjek, ispuži nogu, ne mogu. Ne opterećuju nogu dok to otpak nema da je spao konj. Majo, prekini, Majo. Bila me vrat se tamo među žene. Dolazi vam, uspravo na četiri žene. Ajde, daj, završimo jednu. Eto, Milica na broj jedan. A to što bilo je stvarno par dana kad sam ja potonula ovde i ponela me neke misli gde nisam znala ni šta ću, ni kako ću, ona me nekako raspoložila. Pod broj dva, Mikica. I na treće mesto bi rekla, eto, pa mora biti osme. Naravno, Janjuš. Hvala, Mićo. Samo nek sam ja na drugom. Evo ovo govorim sada. Ne tamo nego malo. Tačno sam prešao sa prve pozicije na treću zbog Mikice, tako da ja nemoj pomisliš da se ljutim, ali to malo... Bilo, dođu... Pa, ti to... A te gledali su to odmah vidjeli, pa nema tu greška. Ali se ne ljutim. Hvala ti, brate. Teška srca, ali slađa. Hajde, slađo. Oprostite svi. Dobar dan, slađo. Dobar dan, slađo. Isti bi. Menjam Šarme sa Sofijom Muno. Ali teška srca slađa, naravno. Tako je kao i uvek. Evo ako reći ću ovde, zaista nema druželjubivih ljudi. To sam primetila, mnogo ste negativni. Negativni ste i padate u depresiju. A ja vam to ne bi preporučila, nego ajmo, pošto kreće proleće, da se svi lepo dignete iz mrtvih. Eto tako, sa ovim bojama pogotovo. Ovako, naravno počet ću od trećeg mesta, za mene je to Matora. Ona je druželjubiva osoba, pogotovo kad sam Mikicom na žurkama i na svakom rođendanu. Da, pogotovo na Zlatiboru, ja sa Matorom ovde ne ispijem kafe, ne družim se baš kao naravno sa mojom drugaricom Majom, ali prosto ja sam ubeđena da ćemo se ja i Matora družiti napolju. Kako ne. Tako da smatram nju druželjubivom, znači definitivno da. Na drugom mestu to je... Brandon? Ne, Brandon, to je novi učesnik Bora. Novi učesnik? On je, da, to je osoba koja je ovde unela jako za mene pozitivnu energiju, sličan meni, samo sekund, sličan je meni jako, tako da što se njega tiče, drago mi je što je ušao. I na prvom mestu, naravno, moja drugarica Maja Marinković, koja je... Čekaj, tri! Da, mi mogu li da izlažem, pa
ću samo, pošto moraju tri, jel' tako? Ali onda, samo sekund. To je za mene Maja Marinković. Ali, sačekaj da kažem. Ljubavi, oni tebe turiraju. Ali pored tri ova mesta, to sam htjela da kažem, naravno za mene, Neca, Peca, Brendon, Miljana Kulić, Sanja, Maja Kovačević, i Mikica Bojanić, Miljana Popović, nego nemam 10 mesta, o tome se radi. O tome se radi. Brendone, nema potrebe da se ljutiš. Nema potrebe da se ljutiš. Ne, njih 10, tako da što se tiče druželjubivih ljudi, ja se sa njima itekako družim i družit ću se na polju. To je to. Jesam nekoga... Naravno da sam te spomenula. Hvala. Brendo, nema potrebe da se ljutiš, znaš da te obožavam. Može Marko. Jednako imam pametno šta da kažem. Pa ništa, evo pozdrav svima. Želio bih da pozdravim svog sina i veliki poljubac njoj. Puno vas volim. Ja sam ovdje jako kratko. Da. Da. Ima, da. Evo, ja sam ovdje... Dobro, Marko, priča! Ja sam ovdje sa malo ljudi uspio da se, da kažem, da rađem neku zajedničku crtu. Krivo mi je što vi za drugari koji ste ovdje 6 mjeseci iznosite po 15 ljudi s kojima ste dobri, a pitanje je samo troje koliko sam skapirao. Tako da, eto, ja ću samo da izvojim troje ljudi sa kojim su prema meni, ajde, mislim, bili su svi, ali eto, troje ljudi, to su Zorica, Janjuš, i eto, rekao bi ovi Marko i divna DNK, oni su to druželjubivi ljudi, tako da, eto, pa njih gledam kao jednu. Volao bi da meni i moju devojku gledaju kao jednu, eto isto. Želim svima prijatno da. Može Anita. Neću, Jovana. Volim najviše sa devojkom da se družim. Alo, počinjate je pismo, neko ste jebeni, s kim se družiš? Sofija, ona slobodno možeš od sada da se družiš sa Jovanom. Šarmen. Hvala ti za dozvolu. Samo pazite da vam ne prestane to druženje. Mikice, ne pida se ništa tu. I Milica. Sofija, pripremi garažu matora da teruje nova kola. Utiraj, utiraj mi kola u garažu. Aha, Sanja Grujić. Dobar dan za drugari, dobar dan poštovani. Dobar dan za drugari, dobar dan poštovani gledalci. Ja ću da se obratim još jednom moje mami i nadam se da si mi sve pripremila. Ako možeš to da doneseš sutra, pa nek mi unesu kad bude Milici rođendan ili sutra kad bude Valentinin, ali onda donesi ujutru. Znači lepo Sanja Grujić na svakom proizvodu. I to ja bih za tri najdruželjubivije osobe navela Miljanu Kulić, koja je jako druželjubiva, pozitivna i duhovita i svako može da se osjeti prijatno u njenom društvu kada je raspoložena i kad nema ljubavnih problema. Neko je ko ume da zabavi, da nas smeje i da ti bude razbriga. Druga osoba mi je Neca. Isto ko, tako kada se druži, ima opušteno i pozitivno druženje. Ne mora uopšte da se drži realitija, da ti bude zanimljivo, da te nasmeje i može da se druži isto sa svakim. I treća osoba je Brendon, isto koji može da priča sa svakim, ima razne teme i svako može da bude pozitivno i prijatno u njegovom društvu. To su moje tri osobe. Popović. E, pa hvala vam za drugari, divni ste. Pozdrav gledaocima. Pozdrav moje porodici. Pa, za mene na prvom mjestu je to Neca. Neca je jedna divna mlada osoba, velikog srca. On je zaista neko ko je u stanju i ko je pokazao da može da prihvati svakoga. I svako je dobrodošao da se druži sa njim. Dečko,
dečko nema taj neki isključivi, elitistički stav, ne gleda ko je odakle, ko koliko ima para, ko se čime bavi, ko je čije dete, ko je čiji muž, ko je čija devojka, da li je, da li je ovaj, neko sa nekim u vezi, pa je taj neko s kim je u vezi bitan u realitiju, pa da mu je zato drug, da li je neko sin neke poznate osobe ili, ili muž ili ćerka ili nebitno, pa da je zato drug, da li je taj neko, ne znam, iz njegovog kraja, pa da se zato druži. Tako da je Neca potpuno otvorenog, otvorenog srca i onako iskren i, i čak i kada ovaj, se posvađa i nešto zameri, pređe preko toga brzo i ume da, da prašta. I zaista je nekako uvek tu, ne samo za mene, nego za svakoga. Tako da na prvom mjestu je to Neca. Na drugom mjestu, pa moram stvarno da ovaj, ne, nekako ne bi imalo smisla da ne navedem Slađu. Od početka se Slađa izdvojila kao neko ko je pozitivan, vedar, nasmejan. Molim? Ajde, sabotirate, iskuliraj. Ne, sabotiram, stvarno te pitam. Se dovežem na ovo što sam pričala o Neci. Ajde, da. Kako, pa evo, na, ne, pa, ovo je sada te, druga. To su te dve kontra crte baš. Ovo je druga osoba. Druga osoba je Slađa. Druga osoba se druži baš s Majom. Slađa je neko ko se od početka izdvojio po tome što je vedar, na, nas, vedra, nasmejana, pozitivna. Ti se ne družiš ovaj, s nekim, i to, evo, se poznam, svih ovih meseci i dalje, ona, i dalje se drži. Slađa se stvarno sa svima, sa svima, sa svima se druži, sa svima komunicira. Tu je, za mene lično, uvek je tu, tako da Slađa i Neca. I na trećem mjestu, zaista osoba koja je od početka isto sa svima se onako pokazala, joj, hvala, koja se pokazala druželjubiva sa svima, to je Mikica. Ovaj, možeš, naravno. Mikice, nešto si mi se prolepšao, nešto hvala frizura ti, ja morate, neka drugačija. Ovo sve što su drugi, ali jel, tebe moram ovaj, da. Hvala ti što si mi. Da, da. Oh, baš si nešto prolepšao, ne znam da li je to zbog te kante o kojoj pričam. Ne znam nisam, što je. Bila sam bolesna, ovaj, ali, ali evo sad se vraćam. Pa, hvala ti. Tako da to su te tri osobe. Hvala ti. Dragi gledalci, da vam pokažem kako ne jesti posle emisije ujutru kad se završi u 6 sati. Sa 152 kila. Jebote! Da li vidite ovo sa, sa 152 kila na 137? Je, Tomas je podmladio! Da. E, pogledajte ovo, šta znači da ne jedete posle emisije ujutru. Vidjeli ste kakav sam bio. Ugledajte se malo što se tiče hrane. I ovako ćete izgledati. Slažem se. Januše, to je srezbog majmarih. Sada ćemo da krenemo da treniramo. Ja i ti. I to je to. Nema, to je to, Miću, šta ti je? Ne zajebalo se. Ja ću vam kažem da sam smršao 7,5 yes. kilograma. Yes. Bravo, Neco. Vidio si, Miću, kakav je stvar. Evo, gledaj sam. Slažem se. I da ću te... Dajte da uvučemo. Gdje si merio? Ovo je kad uvučemo, ovo je normalno. Poslije Miljan je Popović, dođe Mikica Bojani. On je već... Ja jesam, jesam prijatelj. On je već bio. O, da. Propala ti fora. Može divna Dinka. A divna. Misli. Na druželjubive osobe. Ima ih puno, Slađa. Hvala.